dame i gospodo, danas ćemo pogledati kako naš drug Matador 007 igra VZA 111.1-4. E sad, on mi je poslao dva replaye i oba su dobra, ali ipak jedan bolji od drugog. Uostalom, vidjet ćete i zašto. O, u ovom replayu mnogo je više uradio i bitka je bila bliža. On drugi jeste bio master, ali je bitka bila nekako jednolična. Njihov tim se jednostavno raspao, tako da ništa značajno se nije desilo. Uglavnom, da vidimo šta će naš heroj da uradi danas. U ovom slučaju izabrao je da ide desnu stranu, gde inače mediumi idu. I iako je top tier, mislim da bi bilo bolje u gradu, zbog toga što ovaj tank obično, nije obično, nego nema depresiju. I top je ekstra kad pogodi. Ali, ja, kad pogodi je ključna stavka. Uglavnom on nije jedini heavy tu, pošto vidite da ima i T10 i VK4502B. Ajde da vidimo. Već smo izgubili Carnarvona. Spotanje. I srećom, ni u ovoj partiji kao ni u onoj prošloj nema arti. Tako da je mnogo lakša. Zašto su sve dobre partije bez arti? I wonder. Ok, jedan šut, uj, je strojka. Hoće li uspjeti da bounce-a i dobro, je strojka promaša. Hoće li uspjeti još jedno? Yeah, bravo, bravo Matador. E da, da ne spominjem što je u prošloj partiji, to jest još jednoj partiji gde mi je, koju mi je poslao, u stvari vozio kao da je pijan. Mada možda i jest, morat ću da ga pitam naknadno. Zašto se zakucavao redovno u sve svoje igrače. Pravo kroz turet muca, odlično. Hoće li taj muc ponovo da izviri? Ipak neće, ali zato je Conqueror tu i bravo, bravo Matador. Još jedna čudna stavka što možda ste primetili, možda niste, ali pazite raspored municije. Zašto 16 eksploziva? Dobro. Ovaj top je stvarno ekstra i sa hitom imate 340 penetracije, prosto ne znam zašto bi vam bio potreban. He, kad sa goldom možete da probijete skoro sve. Ali ajde, za malo. Međutim, ovde nema pravih protivnika, s obzirom da, bravo. Set him on fire. Bravo. Nema pravih protivnika, zato što je čitav njihov tim manje više otišao u grad, a ovo je druga vatra i on će izgoreti i to je to. Šta je taj guard mislio? Ovo će biti zanimljivo, pošto ja mislim da će grada padne, te će naš heroj morati da se vrati u bazu, da dekapa. E sad, ostaje da vidimo. To su moje pretpostavke, pošto stvarno nisam gledao ovaj replay skroz do kraja. Ali sam primetio da je rezultat neizvesniji, što odmah znači da će mnogo više toga da se pokaže. I, na primjer, ovo je jedina mana, jedna od mana koje ovaj tank ima jeste depresija mu nije uopšte jača strana. Bravo, pravo kroz gornju ploču, nema problema. Ipak je ovo ogroman kalibar i bum. Mogao je i sa strane, ne bi bounce-o, ali dobro.
kako je čudno kad niko ne puca gol na vas. To je meni nekako neobično. Kad god ja igram nešto, odmah napune gol. I hoćemo li završiti ovo čudo? Ne. A zato imamo Centuriona i Maca koji se vozi po sredini poljane. Ugorno to. A nije spotan pritom. Ok, pet običnih AP-a i šest hita je ostalo. Vidimo će li moći da završi ovu partiju Matador. A da pritom dobije. Iako sam video krajnji rezultat, iako je jako interesantan, mislim da je zanimljivo odgledati partiju do kraja, te onda zaključivati. Gledamo, kao što sad vidite, našu bazu su ostali da brane Emil 2 i M4 A1. S tim da je Emil 2 se pokazao kao ok igrač, ima već 3 ubistva na svom imenu. Hoće li uspjeti? Bravac. Ne možeš sa iskrejpati. Ne protiv 130 mm. Da. Hoće li kepati? Nemojte kepati. Ne, kep. Ne, kep. Izađi iz kepa. Dekapuj. Bravo za dikep. 32-ka dekapava mata. Da učini ovu partiju još zanimljivijom. Još jedan dekap, 34-ka je dekapana. Sad konačno krećemo u zanimljive borbe. 10-10 je... taj muc je napravio. Je li to sidescrape? To sidescrape nije. Ali bitno da je dekapo i drže ovu partiju. Još neizvesnijom. Jer se i Conqueror počeo vraćati, svi su se vratili da brane bazu. Nas je maušeno. Čudno. Da je maušen došao, možda bi ova partija bila i neizvesnije. 32-ka uspeva da dekapa. Ili ne, nije critical bio. Depucao, dekapo, nemoj kepati. Ništa od kepa, bravo. A sad ih je troje u kepu i ta 32-ka se bori da ih zadrži. Conqueror završava 34-ku. I Veka završava 32-ku i Matador konačno kreće u borbu. Fatalike, imate dovoljno HP-a. Bravo. What? Centurion ostade iza i nikoga nije spata. To je cool. Pošto više AP-a nema, hit je automatski prebačen. Sad bi možda mogo i pravac kroz kupolu da ga zvekne, ali... Neka, ajmo po 6. kill. Da li će biti 6. kill? Da li? Ajmo ljudi! Glasanje, da li će biti 6. kill? Platoon da se uzme koja je medaljica? 5 plus 7, 12. Tu može i Crucial Contribution da se uzme. Hoće li Matador prihvatiti? Ništa toga. Ok, i šta je danas uspio da uradi naš drug Matador? 007. Pa pogledajmo, Ace Tanker za malo Crucial Contribution i to sve sa 6900 damage-a, 5 ubistva i skoro 1600 base experience.